Znaš ti kako se postaje pravi šampion? Tako što izađeš na teren kad je najteže i pobediš. Izađite na balkone, pozdravite šampione! I meni su potrebna mnogo veće čuda da bi ostala ovde. Šta da radim? Trenirat ću za veće čuda. Ajmo, majstore, ajde, možeš ti to. Možeš. Polako, samo smireno. Bravo, bravo, to je ta. Ajmo sad opet. Ajmo još jedan. Kažu da svaka priča traži svoje reči. Za svoju priču ja ih dugo nisam našao. Ona je počela kad su reči prestale.